Duže od godinu dana svi pacijenti iz Kolubarskog okruga koji nisu hitni na pregled skenerom moraju da idu u Beograd ili Šabac. Razlog za to leži u činjenici što skener u Valjevskoj bolnici još čeka na popravku. U ovoj zdravstvenoj ustanovi kažu da su od Ministarstva zdravlja uspeli da obezbede 4,2 miliona dinara za popravku skenera. Međutim, sama procedura popravke se otegla zbog žalbi ponuđača na sam postupak sprovođenja tendera. Šta je bio problem? Bila su dva ponuđača. Jedan se žalio ponuđač, odgovor smo čekali 3 mjeseca kod uprave, republičke uprave, komisiji konkretno smo se više puta obraćali, a onda nakon odgovora, znači žalio se drugi ponuđač, mi očekujemo od uprave za javne nabavke vrlo brzo odgovor. Ministar zdravlja kaže da što se tiče ministarstva, kada dođe do kvara na nekom od aparata, ministarstvo uplati novac na račun bolnica za popravku, nakon čega slede procedure nabavke delova i same popravke. Ministar najavljuje i novi način održavanja aparata. Mislim da ćemo mi to morati da rešimo na drugi način, da ćemo morati nekoga da nađemo da se bavi održavanjem tog skenera. Očigledno nije poenta da čekamo da se pokvari da bi radio. To je nešto što mi moramo već u narednim danima da rešimo. Ide sledeća godina da oni izdvoje, mi ćemo pomoći da izdvoje sredstva, da imamo održavanje, da će neko garantovati da će on cele godine da radi. Biće odgovoran za to, da nećemo čekati sve te druge stvari, jer to mislim da je mnogo bolje. Više od 90.000 pregleda do sada je obavljeno sa jednim skenerom koji je u Valjevskoj bolnici nabavljen pre 12 godina.